kada smo dugo pričali šta bismo radili, kako bismo radili, osnova nam je bila Nušić. Međutim, čitava ideja je da zapravo se malo nasmejemo i da ne pričamo samo o Nušiću, da ne pričamo o prepoznavanju svega onoga u našem društvu što je Nušić napisao jako davno, a što nikako da se promeni u našem društvu. Mi smo u svemu ovome ubacili i priču o nama samima, o pozorištu, doba korone, o pozorištu doba svih nedaća koje nas okružuju i naravno gospođa ministarka kao jedan od najpoznatijih i najboljih dramskih tekstova, ne samo Branislava Nušića, već i srpske dramaturgije. Iskreno se nadam da će sve proteći u najboljem redu, barem što se tiče ovih zdravstvenih mera, a što se nas tiče samih kao ekipe predstave, mi se svi jako dobro poznajemo iz raznoraznih situacija, iz raznoraznih uloga, iz raznoraznog društva. Jako dugo smo, mnogo više od kolega, to naše profesionalno druženje preraslo je u prijateljstvo i iskreno se nadam da nikakvih problema nećemo imati, samo da nas zdravlje posluži, što bi rekli stari ljudi.